Pero po bloku povlačim polako. Jedno za drugim slova se nižu. Reč po reč jedna drugu stižu. Ne znam šta će biti na kraju bloka. Znam samo da će se rime jedna uz drugu sviti. Pisati o tebi, to su moje note na papiru. Ne možeš mi stih oduzeti. Besmrtan je. Koliko god da brišeš, papir da cepaš, stih će ostati. Tvoj je pisao za tebe. Uvek će tu negde lepiti između nas neizgovorena reč, osjećanja, titraj, bol, osmeh, pogled, dodir dlana. Između autora i čitaoca rime će teći. Nesmetano bez straha, bezvremene su one. Ma gde da odeš, koliko kilometara i svetlosnih godina da se udaljiš, perom crtaću ime. Ne možeš mi stih oduzeti. On će me uvek držati kraj tebe.